od severa ka jugu. Od istoka ka zapadu. Kanjonima i rekama. Planinama i jezerima. Vraćamo se našim korenima i prirodnim lepotama Srbije. Ja sam Miša Pajić, a ovo su moje priče sa vode. Pozdrav kolege ribolovci. Moj sin i ja odlučili smo danas da dođemo na jedno za federaše izuzetno popularno mesto. Ovde se održavaju mnoga takmičenja jer samim tim jezero je pogodno za tako nešto. Nalazimo se u mestu Gložane, nekih 25-30 km od Novog Sada na putu ka Bačkoj Palanci na popularnom jezeru Oaza, Oaza Gložane. Jezero je pogodno za takmičarski, pre svega ribolov. Kružno je, nekog nepravilno kružnog oblika. Pozicije su sa obe strane jezera. I ovde mnogi moji drugari, prijatelji, poznanici organizuju takmičenja. Ribe nisu nešto krupne, baš su onako kako treba što se tiče nekog light feedera, jer i ne baca se daleko. Imaju one pozicije malo tamo dalje se peca, ali to je nekih 40-50 metara prosek. Ribe su tu negde oko 2-3-4 kg, ima i većih naravno i po 5-8 kg, ali da kažemo prosjek je tu koliko ja znam 3 kg recimo. Popularna voda, dakle, s vikendom su maltene od sezona kad krene od, znači tamo negde aprila, meseca, maja, pa do kasne jeseni, maltene u oči zime. Jezero je skoro svaki vikend rezervisano. Ja sam evo na jedan radni dan uspeo da dobijem i da izađem na ovu vodu. Da vidimo kakve su to ribe koje se pecaju i jednostavno da vam pokažem ovo jezero iz onako malo šireg ugla, jer svaki put čitate na društvenim mrežama razno razne objave da je takmičenje bilo tu i tu, pa evo sad da iskoristimo priliku da vidite kakve su to ribe i kako otprilike ova voda izgleda. Moj tata je obećao da ćemo kad budemo išli na neko malo jezero da će me voditi, pa mi smo prošle nedelje išli na malo jezero. Baš smo lepo bili pecali, pecali smo šarane. Bili smo otišli rano ujutro i vratili se posle podne do ručka i bilo nam je lepo, samo što je bilo jako vruće. Očekujemo da ćemo uhvatiti puno ribe i da budemo zadovoljni našim ulovima. Evo, prva riba. Uhvatio sam je na ananas. U stvari nisam još. Nisam još, ali evo sad ću. Verovatno je šaran. Čim tako vuče. Moši da sam ga za rep zakačio. Stvarno? Pa si tu na ovu sajlu dati. Ajmo. Pole, dobar.
Spuštaj štap, držač odmah. Uzmi ga, uzmi ga. I puštaj ga odmah. I šumarom. Dobro, dobro. Bravo. Ja sam još uvijek u istraživanju. Prva riba je došla na mango, pa mi je jedna otišla na Ringersovu čokoladu, ali crvenu, a sada sam stavio Ringersovu čokoladu, ali belu. Da vidim da li ima veze s bojom. Riba je tu. Pelet još uvijek ne menja. Odnosno hranu. Sad ćemo da vidimo. Evo, Milan isto imao potez malo čas na, ali mu je otišla riba na Esterblem 12. Ja ću sad uskoro, ako baš riba krene da se javlja, preći na, probam da vidim da li će da rade neke mesne možda arome. Mada po saznanjima od drugara i on kada ovde radi, jede sve. Evo, sa nama je i menadžer ovog kompleksa, Katarina. Pa daj, Katarina, molim vas, recite nam nešto više o samom kompleksu. Znači, nije samo u ponudi jezero, nego ima i šta još. Tako je. Dobrodošli još jednom. Hvala. Drago nam je to da ste došli na naše jezero. Znači, u našem turističkom kompleksu, mi ga tako zovemo, slobodni smo da tako kažemo, osim jezera, u ponudi imamo naravno restoran, gde se služe riblji specijaliteti, jela sa roštilja, naravno domaća kuhinja. Ovde je nacionalna kuhinja slovačka, tako da mogu se probati neki slovački specijaliteti. Gde se, naravno, pecaroši obavezno ne može da prođe bez ribe ili ribljeg paprikaša. U ponudi imamo prenoćište, raznorazne pakete za same pecaroše koji mogu, naravno, uz jezero, uz pecarošku dozvolu, da uzmu prenoćište u bungalovima, gde, na primjer, neki bungalovi se nalaze ispred samog pecaroškog tik mesta. Tik uz jezero, da, ta je tik uz jezero tamo. Vidimo da je to najposećenije, drago nam je, uz to pecaroško uživanje. Naravno da smo pazili i na ostale članove, na primjer ako se dolazi porodično, da ljudi mogu da iskoriste, na primjer, neki vikend, osim pecaroša, da se porodica zanima. Da li je to sa bazenom, sportskim terenima, imamo teniski teren, imamo teren za odbojku na pesku, na primjer gde deca mogu da uživaju posle podnevnim časovima. Bazen koji radi svaki dan od 10 do 7, znači naši gosti hotela, to im je uključeno u cenu. A recite mi sad, u cenu, kada govorimo o samom jezeru, u cenu ove dozvole, znači posebno je ulaznica za bazen, čisto da bi ljudi znali. Jeste, tako je. Što se tiče pecaroških pozicija, pecaroške pozicije iznajmljujemo na dnevnom nivou. Širina 9 metara, znači 3 štapa, to nam je 1500 dinara, ima varijanta pola dana,
gde je cena 1000 dinara. Takođe vodimo računa o deci, o ženama, gde imaju dodatni popust. Što se tiče prenoćišta, na primjer, u specarošku dozvolu dobije se popust za prenoćište. 2000 je prenoćište plus dozvola, na primjer, celodnevna. I u toj ceni je uključen bazen. U slučaju da dolazite samo pecati, možete kao gost našeg kompleksa platiti ulaznicu i koristiti bazen. Jasno. Koliko je veliko jezero? Sada da se vratimo na ovaj ribolovni dan. Što se tiče našeg kompleksa, on se prostire na 4 hektara površine, s tim da je 2 hektara ispod vode. Znači, jezero je po našoj proceni preko 15 tona ribe ima. Hvala Bogu. Mislim, ja se nadam da ste vi to osetili. Tu je pretežno, vidimo da se koristi najviše feeder tehnika, ali pecaju i na dubinku, i parabolike, i štekaroši dolaze. Tako da svako se pronađe. Pogodno je za razno razne, za sve discipline, tako da kažem, i pogotovo. Vi ste vikendom non stop rezervisani, non stop su takmičenja. Pa što se tiče slobodnog pecanja, znači vodimo računa da naravno i naši gosti koji dolaze na slobodno pecanje, uvek se može telefonom proveriti, rezervisati pozicija, jer vidimo da ljudi dolaze i iz Srbije i iz Vojvodine, da slučajno ne bi se desilo da je jezero zauzeto. Vodimo računa da obezbedimo poziciju, da vi kad dođete da je ta pozicija sigurno vaša. Sigurno, da. Hvala puno na ovim informacijama, pa se mi vidimo. Dobrodošli. Prošli put riba je došla na ananas, na žutu boju, a sada stavljamo čokoladu, crvenu boju, pa da vidimo kako će. Nakon dugog vremena i bez ikakvog trzaja smo uhvatili konačno jednog. Ulovio sam ga na dip i na luk. Dip je bio od jagode. Jedno dva minuta nakon što sam zabacio je počeo da trza. Ja i tata smo bili probavali kombinacije na prethodnom pecanju i ovo nam je bilo uspešno, ova kombinacija. Tako da ćemo sad da probamo opet. Aj, jel, mi isprska ovaj tvoj šaran. Ajde, on je redov. Čel. Vrati ga. E, tako. Bravo. Nekoliko lajnera sam imao i čak dva potezanja, ali uopšte nisam osetio ribu na štapu. I već sam počeo da se brinem šta se dešava, ali evo, dobro je. Mališan jedan. Ja, ode mališan u vodu. Udarac, još jedan. Da li je moguće da je opet luk dobitna kombinacija?
1000 puta u vode, vidi. Ma tebi govorim, ne molesti ga. Beži. Beži tamo. Evo ga i kod mene. Dipovao sam opet luk u jagodu. I nisam ni očekivao, samo je šta bio poleteo. I brže bolje po štapu. Evo ga, tu je blizu. Jedno 3-4 metra od obale. Sad kad je video obalu, počeo je da se rita i da se bori jače nego inače. Bravo. Ajde. Odlično. Bravo. Pet puta sam mu rekao da pazi da ne prospe dip i on je prosuo dip. Dešava se. Dešava se i ovo. Vidiš o čemu pričam. Ovu veliku ribu uhvatili smo na ananas, tutti frutti i na voće neko. Pošto je ovo veliki baš mamac, presekli smo ga na pola makazama, pa jednu polovinu stavljamo, a drugu čuvamo za sledeći zabačaj. Evo još jedna ribica. Još jedna ribica, da ne možeš samo ti da pecaš ribice. Ovaj mamac je skroz zanimljiv. Pokušat ću kad jako izvučem ribu, da malo detaljnije objasnim o čemu je reč. Praksa pokazuje da, recimo, iako su iste arome, odnosno arome su slične, od različitih proizvođača, ne znači da će uvek jedna te ista da radi. Tako da, na našu žalost ribolovaca,
treba imati što više tih vaftera u asortimanu, jer nekad u određenim momentima samo jedna vrsta, recimo, od jednog proizvođača radi. Ne znači da su druge loše, ili da je, ali jednostavno dan bude takav da samo radi, recimo, ananas od tog i tog proizvođača, dok, recimo, druga dva ananasa neće riba da pogleda. Što kaže komšija, kolega, malo su porasli. Sad su već 3-4 kilograma, ranije su bili značajno sitniji. Evo da objasnim samo, u pitanju su Duo Magot, Wafteri Duo, dve boje, a Magot je zbog ovog njegovog oblika. Izgleda, meni više izgleda kao ona reklama za Michelin gume nego neki crv, ali dobro, Magot mu je naziv. U principu ovo su pop-upovi, znači dižu ceo predves, ali kad ga presečete na pola, onda ova polovina bude lep wafter. Baš balansiran mamac. E sad, ko želi da mamac podigne ceo, znači sa zajedno sa predvezom, stavit će celu. Ako ne želi kao ja, što hoću da mi bude wafter, stavit će samo ovu jednu polovinu. Dakle, u pitanju su dve boje sa tri arome. Koliko se situacija promenila? Do pre sat vremena je riba isključivo uzimala luk i njemu i meni. I onda je luk bukvalno oceklo i neće da uzima. Na šta ti? Evo sad sam stavio estragon. Nema, očigledno da vrlo teško da se mogu tri ribe uhvati na isti mamac. Tako da, pošto sam sad dobio ribu na Esterblend, verovatno sledeću neću, ali ću da probam još jedan zabačaj pa ću da promenim. Treba me redom. Esterblend, to je šesti, sedmi mamac. A? Kako na jedan stane, mi tako uzmemo drugi. Odnosno, ja uzmem po jednu kuglicu, a on uzme celu kuticu, standardno. Evo, završili smo današnji ribolov na Oazi u Gložanu. Kako si ti zadovoljan? Pa bilo je dobro, napecali smo se dovoljno. Bilo je sigurno 10 riba, ali nismo brojali. Tačan broj. I šta je neki tvoj mamac danas? Koji je bio najbolji? Pa, uglavnom je bio ananas i neki tutti frutti. A luk si zaboravio? Pa nije ni na luk, nije ni baš ni radilo. A nije ti baš radilo, a? Bolje ti radilo na tutti frutti ananas. Šta da vam kažem, čuli ste zaključak, ja nemam na to ništa da dodam, osim da do neke sledeće priče sa vode mi vas pozdravljamo i bistro.